Ovdje iz ove studije sobe nekad se uplašim da bi mogao pogledom u nebo da vidim nešto ovako, znaš, to je onda baš bilo onako, onako zastrašujuće. Krajnje interesantno da ide, da se senka, kao u tom filmu što se dešava, znaš, kad se prileze oni njihovom kapitalu, to se tako to dešava. Da, neke kolege sa LinkedIna su komentarisale Independence Day na jedan interesantan način, uključujući i neke ljude koji nas prate, pozdrav za njih. Tako da, evo, odlučili smo da pričamo malo o ovom filmu. I zaista, evo, sa mnom je dr. Branislav Kordic, inače kod nas na Akademiji radi jako puno programske jezike, obradu podataka i tako dalje, znači to su ovako uže specijalnosti, tako da ćemo verovatno moći dobro da pomogne oko ovoga. Ali prvo da te pitam jednu stvar koja veze nema sa programiranjem. Ako toliki objekat koji je 15-20 km ulaz u atmosferu stvarno izgledalo kao vatreno nebo, Pa to je, to je interesantno, čista fizika, ja mislim da je interesantno da to uopšte može da izdrži takvu penetraciju i tako ulazak u atmosferu. Dobro, ali ako polako ulazi, ako ima neki mehanizam kojim on nešto prikočuje ili nešto... Mislim da je to čist Hollywood u ovom slučaju, tako da mislim. Jel da? Da, ja bih rekao da se... Mislim, koji god da je objekat, ako on relativno lagano tu ulazi u tu atmosferu. Da, iskreno da budem, ja njih ne zamišljam tako, pogotovo da koriste tako neko, način kretanja, u smislu motore, neka vatra i nešto, ne bi otprilike u neku elevaciju, nešto ili tako, to je levitacija, vidjet ćemo, nisam siguran. Da. Dobro, ajde kažemo, obnovili smo gradivo, pogledali smo Independence Day ponovo, iako sam ja to gledao isto davnih dana. I mislim, sad ako bi krenuli tehnološki da krenemo da analiziramo sve moguće aspekte, tu ima obskurnih stvari, onako, prilično. Ali ono što je meni najzanimljivije, s obzirom da si ti ovde, prosto, znači, postoji jedan catch u celom filmu, je li tako? Kako su oni uspeli da taj brod dovedu u stanje da mogu da ga uopšte unište, jel tako? Pa možeš čisto malo da nam, možda malo da podsjetiš i ljude koji gledaju šta je tu bilo uopšte priča. Pa da, u stvari, interesantno što bi rekli, radili smo zadaću, iako smo verovatno gledali taj film s obzirom da pričamo Independence Day, s obzirom da on ima svoje neke nastavke. Mi pominjemo onaj iz 96. jel tako, prvi koji se pojavio. I u stvari, tu je centralna tema oko toga se dešava, jeste da, stižu neke sile spolje, jel tako, izvan naše zemlje koje nas ujedinjuju, je li tako? Uglavnom, ideja jeste da bi oni njih, naravno, i sad da kažem, skačemo na kraj, da bi ih uništili, je li tako, pošto nekako mi svi kao čovečanstvo razmišljamo u tom smislu, jel dolaze u dobru ili u miru, to je ona uvijek priča, ovde je situacija da oni da su došli ne u miru, odnosno to hoće da nas zauzmu planetu, i ideja jeste kako da oni unište njih, i glavna tačka njihovog neprobojnosti jeste neki štit, je li tako, koji ne dozvoljava da nijedna naša raketa, pa ni ajde kažemo nuklearne, ne mogu da probiju to. I onda u stvari centralna tačka jeste da se nekako pokuša taj štit neutralizovati, da se nekako... Tu su iskoristili stari fazon sa trojanskim konjem. Da. Ako uzmemo priču od pre, imaš vratnice drvene zatvorene, ne možeš da uđeš nikako, znači ono, ide i poklone ti nosi, jel, onda ti pokušaš da to, znači, oni su iskoristili bukvalno brod koji su već imali, ili tako? Tako je, oni su iskoristili, tako kao što kažeš, trojanski konj, tako više vekovnu, tako ideju kako da se, kao što bi rekli, unutrači, da uđe unutra i da izunutra nekako ne sposobe to. Jeste, u ovom filmu je to realizovano tako da u stvari svi sećamo tako iz filmova neki drugi, Area 51 i cela neka priča koja je marketički naduvana oko toga, znamo da počinje da je centralna tačka oko toga da je neka letelica pala tamo, i da kažemo cele teorije zavere koji idu oko toga. U stvari, on je iskorišten taj neki brod koji je u ovom filmu zamišljeno letelica, u stvari, koja predstavlja jednu od, da kažem, deo flote njihove tih manjih letelica, i oni su nju iskoristili tako da predstavlja tu tačku preko koje će u stvari uspeti da na mirnodopski način uđu u njihov neki centralni sistem, tako gde oni njih ukonzolu. To je meni genijalno, ja mislim da je to
to je savršena ideja, tu ne vidim nikakav problem. Ne znam, ti vidiš tu neki problem, tako pa, pristup. Pa možemo, da, možemo da, da imamo različitih problema, ali ako bi pretpostavili ovaj, sa tehničkog nekog aspekta da, da je to radi, da je sve to tako, onako ideja jeste super fantastična i ovaj, može da pije vodu, ali sad kad je onako, za, kao što kažem, za, za jedan film i hollywoodsku priču je izvrstan i jeste dobar film kad se pogleda, onako drži pažnje, pogotovo što odmah uskače ovaj, u akcija se dešava odmah, nema, nema nekog okolišanja, ali sa tehničkog aspekta mislim da... Pa šta je tebi tu problematično? Mislim, možeš misliti imaš brod, avion, vanzemaljski, sedneš, brate, pojavite, pusti unutra, uđeš, uradiš šta god hoćeš. Šta, šta, pa, tu, šta, da, šta je tu tebi? Pa za mene ima neke, neke tri tačke u filmu, ona prva gde, gde u stvari oni imaju... Ovaj, ajde, pričamo jednu po jednu, ajde. Pa koja? Evo, kažem, prve, prva od te tri jeste koja se dešava na odmah, onako na početku filma, gde u stvari ta jedna blete, tako, kad su oni videli da, one, da se oni svi skupljaju, da idu iznad ti brojevi, ti brodovi se pojavljivaju na, na, ovaj, na svim, da kažem, nekim velikim, iznad velikih prestonica u svetu. I prvi jeste, jeste način kako se oni sinhronizuju međusobno, međusobno komunikaciju. Ovaj, to sad ide, ovaj, u filmu je opisano tako da oni imaju, da koriste, tako, ovaj, naše, naše sad kažemo, satelitsku infrastrukturu, tako da u stvari komuniciraju međusobno sad da ih sinhronizuju. Da taj jedan, da kažem, na, a čekaj, ja sam... Što, misliš da oni koriste našu satelitsku infrastrukturu? Da, da, da. Ili, da, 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 ili, mi, ili, ili samo je Jeff Goldblum nekako snifovao taj, taj ne, ne, oni su se, ne, oni su se ovaj, u filmu su koristili... Sad sam zaboravio. Ne, ne, u filmu su koristili našu infrastrukturu satelitsku da u stvari rade tu, ovaj, tu komunikaciju. Tako da ovaj, to, to predstavlja pod broj jedan kako su to odradili, a tako i s druge strane zašto bi to radili. Tako da to je jedna tačka koja je meni onako ovaj, interesantna, ali kažem, u filmu je problematično jeste kako je on stvari, ovaj, kako je on stvari prepoznao i da nazovimo tako, ovaj, dešifrovao, odnosno krekovao taj signal, je tako, onako, baš u neku sekundu, postavlja se, znači, ono, sa tehničkim... Pa ja sam vidio u jednom trenutku neki papir, ima niz jedinica i nula i to da, otprilike staje odštampano na 1A4 da, list. Da, a jeste tamo iz jedinica i nula, koji protokol, kad šta počinje, ko, ne, znaš, kad se pogleda broj jedinica i nula. Ja sam razumeo to, pa ne, ja moram sad ovde da ga branim. Znači, ja sam razumeo, da, da. Ja sam razumeo da je to jedan snifer, je li tako? Mi imamo snifera raznih, mislim. Imaš one pikepe, vajer, šarkove, čuda. Sad pa, oni, možeš na nivou fizičkog signala imati, imati snifer, da jednostavno ti prepoznaješ ono, sad, zavisi na kojim frekvencama, morao bi da uzmeš da pretražiš opseg, da vidiš, naravno, tu nema one neke noseće frekvencije klasično, jel, da, ovde carrier, nešto, verovatno, koriste nešto potpuno deseto, ali ajde, ajde kažemo da smo uspeli, da, da, da smo uspeli da, da uradimo neki band pass filtering, da, da, da uvatimo da, i, da, i da krenemo kroz neke bendove, da smo tu pretražili i da smo shvatili da na nekom bendu ide neka komunikacija koja se ne slaže sa nekim belim šumom, jel, znači nema, nema taj odstupa. Pattern, dobro. Odstupa od svih poznatih naših protokola i recimo u pot, možemo zaključiti da je to neka komunikacija koju mi ne prepoznemo, a koja ima određenu, ne znam, ajde da kažemo strukturu. U redu, da. Ok, i onda ja mogu da zamislim da je on primenio bilo kakav metod analogno-digitalne modulacije koji god da bi on sebi vizualizovao taj signal. Ne znači da je, ne znači da je on krekovao njihov signal. Ja sam razumeo da je bukvalno on samo ustanovio određenu, ajde kažemo, vremenski razmak između određenih šablona koji je postao sve kraći i kraći, jel tako? Ili sve duži i duži, sad ne mogu da se setim, dok nije potpuno... Ne sad, nije tačno. Da, nešto, je, nešto je bilo da se skraćiva u trenutku kada u potpunosti nestane ovaj, ili, ili dođe, jel može da se proceni kada će doći do toga. Pa da, on je tamo izbacio neki tajmer, nešto, u svakom slučaju, ajde da kažem... To, mi, to meni nije toliki problem, ovaj, da, ako je to u pitanju. A ja, ok, da, ovo sad što kažeš je ono dve, dve stvari, otvara neka, neka dva pitanja, jeste ovo što ti sad govoriš da u stvari detektuješ da li uopšte ima neke komunikacije koje mi ne poznajemo. Tako, to je ko se kad bi nas dvojica pričali nekim trećim jezikom i neka osoba sa strane u stvari ne zna šta mi pričamo, ali evidentno može da vidi da, da mi pričamo. To je ok da postoji neka komunikacija i da je to, ajde kažem, u taj deo može biti realističan, mogu nekako... Sad ne znam, nesim se u filmu da li on da. Nešto prepoznavao iz tih šifri. Da, znaš kako, u filmu ti detalji koji su da, tehnički, onako, više su na nivou neke ideje, nisu razrađivani, naravno, niti treba za široke narodne mase, ali mi sad, da kažem, pričam iz nekog, ovaj, iz drugog
Google-a, nema toliko detalja tamo i onda ne mogu sad nijedan tačak... Ali tu pitanje, oni koristili su onaj mehanizam SETI at home, jel tako? Nije SETI at home, nego SETI generalno. Možda su i SETI at home koristili. Znači, varijanta da imaju pristup različitim antenama, jel tako, preko kojih mogu da, da mogu da prijavljaju određene, jel, signale koje čuju. To je naravno prvi problem ako su vanzemaljci koristili satelitsku infrastrukturu. Da. Koje su delove oni koristili i kako, ako je to ono što je SETI prisluškivao. Ali ono što SETI prisluškuje u suštini su generalno signali koje dolaze iz otvorenog svemira. Da, ono sluškuje sve. Ono sluškuje sve. Tako da tu postoji možda jedan tehnički problem, da li je snifovana komunikacija satelitska koja je zloupotrebljena, ili je bukvalno neko uzeo radio neki broadcast kroz kroz etara i tako da kažem, i antene su snimile taj signal. Ali to sad je, i da je jedno i da je drugo, može nešto, ajde tu mogu da prežive nekako tehnološki ako bi išao. A šta je druga stvar? Mene zanima ovo vezano za avion, odnosno za letelicu u New Mexico, tamo koja se srušila i koju su oni imali navodno par decenija na raspolaganju, pa su je posle iskoristili kao trojanca. Da, pa to u filmu počinje tako da oni u stvari ulaze unutra i tu je naravno neki tim, jel tako, inženjera, naučnika, kako oni zovu, u stvari koji rade na tome, koji osposobljavaju i otprilike letelica, kako oni pokazuju, već je bila onako u dosta dobrom stanju, mogla je da se već upotrebi, ali interesantno je bilo što se tiče te letelice, kažem, nije uloženo tu puno detalja, ali meni je interesanta tačka ideja od koje one počinje da u stvari ubace neki virus u taj glavni brod, jel tako, i da kažem da su oni teli da iskoriste nju kao takvu. Ideja, u stvari, rekli smo, jeste dobra, ali međutim, tu sad postoji dosta... Čekaj, znači prvi korak je kako da razumiju kako ta letelica uopšte radi. Da, to je... Znači, ajde da se vratimo back to the basics, jel? Znači, ako si zauzeo stranu neku letelicu, jel? Prvo moraš da znaš njome da pilotiraš, dobro, da znaš kako ona funkcioniše. Bazični interfejs između pilota i letelice. Znači, to je prva tačka. Da. Druga tačka je interfejs između letelice i nekog tamo mothershipa, jel tako, koji takođe treba nekako da se, jel? Tako. E sad, mi znamo, jel, još sistem automatskog upravljanja. Ako imaš nepoznatu funkciju, imaš poznate ulaze, možeš da imaš observaciju nekih izlaza, imaš neku G funkciju u sredini koju možeš pokušati nekako da je estimiraš. Ne možeš je tačno, ali možeš da je estimiraš. I ajde, možda možemo da uzmemo, ja sad hoću da ih odbranim, jel tako? Možda ako je to bilo 50 godina na raspolaganju istraživačkih timova, najplaćenijih tu, jel tako, koji su mogli da do besvesti estimiraju to, razumeš, i da uspeju da naprave reverse engineeringom, jel tako, kakvim god, uzevši u obzir assumption ili ludu sreću da vanzemaljci imaju veoma sličan način korišćenja uređaja, korišćenja haptičkih interfejsa, odnosno oni koje se hvataju rukama ili se pipaju prstima ili ostalo, znači ajde da kažemo tu smo imali ludu sreću da je to nešto što je slično našoj tehnologiji, što negde mogu, ajde da kažem, da zamislim, jer možda je, ali sva inteligentna bića konvergiraju na isti način, to je neka inteligencija, možda moraju da imaju prste i ne znam šta god, što je sad druga neka tema, ali ajde recimo da su imali tu ludu sreću, možda su u nekom dobrom razvoju situacije mogli da urede zadovoljavajući reverse engineering. Ok, u redu je to što kažeš za sistav sisteme, gde može onom crnom kutijom da u stvari dobiješ na dovoljno korištenja i šetanjem ulaza, da dobiješ izlaz, da ga pogutiš i da nekako uradiš reverse engineering, to je ok. I da pritom nemaš ni jedan critical fail, pošto imaš jednu letelicu na raspolaganju, pošto to je trial and error, ako bi jednom pogrešio i došlo do eksplozije letelice, onda nemaš kako dalje da... Ali... To je svaka im čast. Dakle, to je jedan deo samog steeringa, upravljanje toga, da kažem, u redu možemo to dovoljno. Međutim, ono što je interesantan deo jeste 50 godina razmaka, je li tako, to film, ajde da kažemo, neka bude i jače, znači ta neka letelica koju mi već imamo u posjedu, kako, da kažem, softverski interfejs i kojim protokolom stvari ide, da kažem, ta komunikacija, kada on ode u taj glavni brod u kojem treba da ubaci taj virus. Prvo pitanje je zašto je uopšte puštena ta letelica, znači tu isto luda sreća da ta letelica nakon tog svog vremena i dalje ima svoju prepoznatljivost. Da mothership nju pušta bez ikakvih problema, znači bez da zna koliko je iz nje izašlo u toj sesiji, znači ovdje ide plus jedan se vraća, znači potpuno je nebitno, znači to bi rekao,
ajde u najmanju ruku bilo da nisu dovoljno inteligentni, ali tu mogu ja da ih odbranim isto. Ajde. Znači, to što je za nas 50 godina, što je za njih to neki dugačak period? Pa možda... Možda je to za njih, ovaj malo pre što je bio, to je taj dole. Možda nemaju tu percepciju vremena. Pa da, s obzirom koliko oni brzo putuju, znači, to onda mislim da ipak 50 godina je dovoljno, dovoljno veliko, ali na kraju krajeva, možda, ajde kažem da nisu neinteligentni, ipak je to, da ne ulazimo u tu kategoriju, možda im jednostavno kažu, ok, možda su robustni da kažu, ok, prihvatamo sve, zamislimo da oni putuju, ne znam koliko, galaksija i svega već je naprosto nešto, neko što je otišao, ko što upravo kažao ga se iskurzio, ovi su se vratili. Dobro, ali ti onda smatraš da je problem kada je on ušao kad je pušten i on se zakačio za taj mothership. Tako, kako to sada? Kako je on disablovao štit? Tako je. Sa stanovišta, da kažem, nekog tehničkog, možemo da posmatramo i to da oni u stvari imaju izuzetno dobro dizajniran API, je tako, interfejse softverske, da u stvari nešto što je releasovano pre 50 godina i koliko, u stvari jako dobro radi, je tako? Da. Što je u stvari... Pa backward compatibility je... Tako je, što hoću da kažem da imaju veoma dobro projektovan interfejs, tako da kaže da je minimalan, kompletan, ortogonalan, tako sve što bi trebalo. U stvari to je interesantno kako bi išlo i ako bi se kroz tu neko... Da, ja mislim da je Darko na LinkedInu baš komentarisao, pa koji on sad programski jezik tu koristi kao neki vanzemaljski, odakle on zna taj programski jezik, To me interesovalo, da li je vanzemaljski ili je zemaljski, to je sad u pitanju, ono što je tamo korišteno, meni nije ličilo na neki vanzemaljski, ali u svakom slučaju, sad opet, kažem, možemo da gledamo to koji je jezik, ili tako, aj možemo kroz ovo sve što smo sad radili, da se čisto nadovežemo, koji interfejs se on prati, odnosno koji... Da, evo jedan mogući razvoj scenarija, znači, ukoliko smo mi uradili reverse engineering, letelice. Ok. I došli smo do toga da znamo kako njome da upravljamo. I tu smo se složili, ajde, u nekom idealnom razvoju situacije, to bi možda bilo moguće. Interfejsi koje letelica postoji interno ka pilotu... Da, pričamo o softverskim interfejsima. Pričamo i o softverskim... Da, naprimjer, to će biti neki softverski hardware, nije ni bitno. Ja sam iz te vizure pričao. Da. Ali API je, da, na kraju će morati da ima i neki hardware, ali recimo da ima neki uniforman komunikacioni hardware, šta god, ali ovamo je sprega ka pilotu, odnosno ka korisniku te letelice, je, ajde kažemo, sastoji se od nekih mogućnosti za interfejs fizički, rukama ili šta god, ali možda postoji neki način da ti tu izdaješ neke naredbe koje se mogu saopštiti letelici na neki način koji nije očigledan, tipa da ti sad vrtiš volan ili ne znam nešto. Ja ne vidim da je to nužno problem, zbog toga ako su oni reverse engineerovali to, onda su možda mogli nekako da saznaju neke pravilnosti u interfejsu, da onda kažu, aha, interfejs nudi još x, y, z nekih funkcija koje možda ne znamo ili možda znamo zašto služe. Jel? I to je jedna luda sreća da su bili u stanju da identifikuju neke funkcije koje možda ne znaju zašto služe, a da su igrom slučaja te funkcije premapirane na funkcije glavnog broda, tako da to po defaultu radi omogućuje pilotu da tim funkcijama pristupa iz letelica. Ajde da kažemo da ona varijanta, ima da on rekao da je pustio virus na one... Da, to je... Ajde zanemarimo to, da kažemo, ok, da mu damo šansu. Znači on je u stvari iz broda komunicira, kao što vozi brod, tako je i upravljao mothershipom, zbog toga što taj brod ima API interfejse dovoljno razrađene da mu to omogućavaju. Dobro. To je prva pretpostavka, a druga je da on ima dovoljne kredencijale da to sme da uredi tipa jedan pilot da skine čitav štit od broda, znači to je ono... Tu sad ulazim u jedan kažu, problem sigurnosti, je li tako? Znači, kako uopšte, da li se tako nešto može dozvoliti sa kredencijalnim? Ja vidim jedino ako je taj baš što se srušio bio nekog glavnog super admina, super admina brod, koji eto baš taj se srušio u New Mexico i on kad ide gore, on onda pristupa i onda evo ga, stigao je super admin i on ima pristup svim interfejsima. Super admin koji je pao, ne možeš da uđeš u brod. Samo što onda nije aktivirao self-destruct mehanizam tamo automatski, sigurno ima neki... Inače, to što kažeš, upravljanje, u filmu su to dosta lepo zaobišli taj način kako oni upravljali, oni su otprilike njega ispalili tu letelicu i u nekom momentu je naravno ona prešla neki autopilot, gde u stvari ga je privuklo tu letelicu, u smislu tom nekom režimu. Tako da samo fizičko upravljanje nije
nije. A ovo što Jeff Goldblum kuca na računaru, ja mogu da zamislim da to nije vanzemaljski programski jezik. Znači, to je naš softver koji su naučnici iz Roswella New Mexico isprogramirali da bi eksploitovao interfejse telefona. Apsolutno, da. Znači, to onda, i onda faktički bilo koji jezik koji on kuca, bilo što što on tu radi, je u skladu sa specifikacijom tog softvera koji je neki taj tim napravio, koji je moguće to. Iako i dalje, izuzetno mi je sumnjivo da su oni ikako mogli da saznaju da funkcija radi, je mapirana na mothership koja skida shield. Znači, to mi je potpuno... To je, da, teško baš pogoditi. Čak da im dam i baš onako kredit neke teške genijalnosti, da bi mogao da pretpostaviš funkciju koja nije uopšte moguća da se testira, da reverse engineering uradiš na funkciji koju ne možeš testirati. Kako ćeš pretpostaviti, ne samo što testirati, za koje nemaš odgovor, nemaš feedback, mislim, šta sad ti bucneš neke ulaze, nešto, i ne vidiš nikakav izlaz, kakav ti znaš koja je funkcija toga. Znaš, ako on nije imao s druge strane mothership... Ti možeš eventualno da izmeriš da ta funkcija šalje neki tamo signal. I to, ali to je to, ali nemaš izlaz, kako ćeš onda meriti? Ovo što smo pričali, ili tako, u salu, što imaš ulaze, ništa nemaš izlaz. Šta ti možeš da kažeš o tome? Po neka zemlja, rupa, nešto, ili tako, ovde, dole, to je, kažem, jeste, to je onako, kako bi gledali sa inženjerskog aspekta. Znači, virus nema teorije da je napravio da ga upustio, to neću ni da analiziram. Prosto da bi napravio virus, moraš da znaš celu arhitekturu, tu se slažem totalno sa ljudima koji su pričali ovo, znači, ali mi smo dali šansu da bukvalno ajde taj virus, šta god to bio, to je u stvari ajde neki softver na njegovom računaru koji eksploituje taj API, jel tako, igrom slučaja prenešeno letelicu sa mothershipa, što je žešće neinteligentno. A i ti si mi isto rekao pre nego smo da je neinteligentno uopšte da postoji mothership, onda to mi isto pa jeste, za je, kraj da pomogu. Da, to je možda profesionalna deformacija kako gledaš u stvari te stvari. Kada on u stvari crta onaj diagram, da kažem jednu šemu, kako će u stvari da ubaci taj virus, ili tako, je napravio onako crta zemlju, ili tako, i onda kaže ovde je mothership, ili tako, i onda ovde su okolo ove brodovi koji komuniciraju sa time, ili tako, onda ako se pogleda sa stanovišta dizajna, pa to može da bude par excellence centralizowana arhitektura, je li tako? Znači imaš jednu tačku otkaza i sve što se ovdje pokazalo da jeste tako, kad je otkazao mothership, sve je otišlo, sve da, se strušilo. I prvo što je sumnjivo da je mothership baš najistureniji, on je baš došao tu blizu da može da ga dovati. Čak i u nekim drugim filmima mothershipu su uvijek negde u ko zna gde, a oni imaju svoje male. Eto, to je jedna od stvari koja je meni onako zapala za... Nije baš inteligentno rešenje. Ajde, kažemo, ne bi očekivao, s obzirom da i mi znamo bolje od toga, ne bi očekivao za njih. Pa i Google kad uploaduješ slike koje je apsolutno nekritična informacija, sigurno ide na nekoliko servera za slučaj da otkaže djece. Ali u ovoj situaciji sasvim sigurno ne bi išao tim slučaj, to je no go. Znači, jedna nepretarano inteligentna zemaljska rasa koja je potrošila jako puno metala ili gde god da su kopali da napravo lika čuda. Da, i postavlja se pitanje zbog čega bi, da bi uništili jednu zgradu, poslali ovoliki brod. To zaista potrebno da ti, da svi tvoji, ako je to puno vanzemaljaca, zbog čega ti šalješ celu svoju populaciju ili dobar deo populacije da bi uništio jednu zgradu, znaš ono... Tako. Ali vidi, to takođe možemo reći, luda sreća čovečanstva, da je baš u tom momentu došli su vanzemaljci neki koji nisu bili baš nešto pretredno inteligentni, nisu vodili previše računa o security-u, backward puštali su šta god da im je nekad ispalo, puštali su natrag... I sve to, i onda smo imali mi jedan možda i najbolji tim u Roswellu koji je to iskrekao. Pa ovo se da imamo dosta kreativan pogled, tako da mislim da bi trebali da se zaustavimo. Dobro, hvala ti puno na ovoj disekciji. Znači, ja mislim da je bilo zanimljivo. U svakom slučaju, ako vas zanima bilo šta što bismo mogli da analiziramo u nekim narednim epizodama, napišite nam u komentar, a mi se vidimo onda sledeći put. Bićeš mi gost u još nekoj epizodi, pošto mislim da dosta dobro ovo ide. A nadam se da je zanimljivo i ostalima, pa ok, pričat ćemo na neke teme, da gledamo sa tog drugog nekog aspekta programa. Ok, pozdrav! Pozdrav!